Stara izreka kaže, nije kome je namijenjeno, nego kome je suđeno. Ljubomir Ristovski, koji je prošle sezone predvodio Novosađane do šampionske titule u prvoj ligi i istorijskog plasmana u Superligi, ponovo na klupi Mladosti Gat. Ipak, tokom leta mesto prvog trenera povereno je Branku Žigiću, koji je zbog loših rezultata na toj poziciji ostao samo 4 kola, dok se njegov naslednik Aleksandar Linta zadržao 8 kola pre nego što mu se uprava zahvalila na saradnji. Da je bilo dobro, ja ne bi bio ovdje u ovom momentu. Drago mi je što sam se vratio, to mora da naglasim pre svega. Jer ipak osjećam se kao da sam došao kući. Godinu dana lepih provedenih ovdje i jedan od najvećih uspeha u istoriji kluba i postoje neke emocije prema ovom klubu. Neće biti lako, ali se nadamo da ćemo napraviti pomak i da ćemo krenuti ka mirnijoj luci. Sarađivali smo naravno prošle godine. Nadamo se da će biti sve kako mi priželjkujemo i da ćemo početi da pobeđujemo, da se dižemo gore, da izađemo iz ove zone opasne za borbe za opstanak. U fudbalskom prvenstvu trenutno je pauza zbog obaveza reprezentacije, a superligaški debi na klupi Mladosti Gat Ljubomir Ristovski imaće za 2 nedelje, kada na stadion Karađorđe gostuje aktuelni šampion, ekipa Crvene zvezde.